Siroče. Ana Milić, novu psihopatu, majke mi. Isto. Isto je, majke mi, samo gledam kad ću da izvadim nož. Daddy? Do you wanna be my daddy? I love you, daddy. I love you, daddy. Sad oni Milja se zajebavali, ja sam plakao od snega. Ali nema veze, jedno 50 klipova danas izašlo od mene. Dosta je za danas, naradio sam se. Odbiljno. Što mišli za to našo prosim? I ti Soko moj dobio jedan klip napokon. Od toliko planiranja, kako ćeš, šta, kako, kako da napraviš priče, ja dobio s prvi klip. Nemoj, ne, baš nisku, baš. Ne, čaj, jebim, piču. Retardiranu. Što si me polio vodom, jel? Što, da nećeš me udariti? Ajde, dođi, udari me, pa ajde, dođi, što bi ideš sad, majmune, jedan. Ajde, udari me pa da izađu, neću ja tebe udariti, ajde, udari ti mene pa da izađemo. Ajde, pičko jedna majmunska, pa polići te prvo što dođe. Jebim ti sve retardirano, majmune, jedan. Jebim ti. Žuj. Kako bi ga pogodila kamen. Ne moju pap, brate, ti će se ljuti ako to radite. Ma jebem ti, bre, mam. Ušao kao da dokaže da nije nasilnik i da ne vrši nasilje nad ženama, da se opere od svega što su pričali kako je svoju ženu Viki tukao i dokazao. Sad možeš ići kući, glupane, glupi, ne znaš, prosto proširenu rečenicu sastaviti. Ma daj, bolan, nije men to nek što me uprljio defektač i onako nemam što oblačiti. Evo. Ma to šarčino, bre, mrtva, jebem li mu, mam. Pa naš kad će ući ovde, naš kad će ovde spavat, govno jedno, nikad. E što spavo, spavo si. Jarane, Sašić van. Ja sam mu dala, ma ja sam mu dala svoj krevet, džubre, jedno sad će izać van. E što spavo. Što spavo, spavo si. Ajde. Ja sam ti dala svoj krevet, sad ga uzimam. A da, imaš evo, i ti ja tvoje stvari. Evo, ja ću pomoć da izneseš stvari, sve, bit ću džentlmen, pošto ti nisi. Ajde, idemo redom. Pa gde su tvoje stvari? Ajde, aj, pipni moju stvar, otkinj tu malu župlju. Aj, to su moje stvari i ostavi moje stvari. Ostavi mi stvari. Ajde, udarite, ajde. Neću udariti. Ajde. Ti moraš prvi pa da izađeš odavde. Ostavi joj stvar. Jebem ti master. Ostavi joj stvar. Ostavi mi stvar. Hoćeš kurac pobuć. Ostavi mi stvari, pa jebem ti pre mamu. Pre mrtvu, bre. A ti je sad security? O ne, plakaću zbog naučara. O ne. Pa si lud, jebote. O ne. Kurac, si normalno. Ajde sad redom. Ajde sad redom. Ovo su baš je sve ko 250 evra da koštaju. Vrati mi stvari, jebaću ti mamu sad. Je sve ko 250 evra da koštaju. Evo ih, plivaju. Vrš! Jebem se u... Ajde, kurve! Aj, molim te, izvuči stvari, molim. U čoporu morate proti mene. Pa da ti si obezbeđenje, nisam ja. Brš, mamu ti jebe, kurve. Aj, bre, klošarsku. Aj, smaraš ovde sve redom, jebim. Brš, bre, jebem ti mamu klošarsku. Jebem ti, bre, mamu klošarsku. Ma, pa si me pljunuo, tolišni metar i šumsku jagod, ne možeš ni pljunuti do ovde. Moraju u čoporu proti mene. Aj, dajte mi stvari, jebem li ga usta. Da ga jebem. Aj mi donesi neku gesu, nešto, džaknike. Suv, samo molim te. Morali ste pori da ispušite kurac. To nije moje, to je njegovo. Jebaću ga dok ne odem kući, evo majke. Brate, je klošar, iskompleksirao se zato što nas laže da je 97. I Ivana ga samo pitala koliko mu dete ima godina, bez veze, ovako informativno. On se iskompleksirao, poliva nas vodom, baca nam stvari. Bolesnik, bre. Aj, daj mi to. Gle, ostala sam bez dva nokta. O, ne, plakaću. Aj, izvuci, molim te. Daj da prebacim ovde, aj, molim te. Daj samo da ih prebacim. To su njegove patrike.
kakav retor. Kakav si ti maloumnik, druže, ti si bolestan. Ti si 100% bolestan, dečko. Tebe treba tući dan, noć, majke mi moje Dragane. Ma... Dobre. Boga mog, pa nećeš, Jarane. Daj, stanče. Više spavat, eto, od patike tvoje. Jebim ti sve. Šta glumiš? Ajde, ajde. Jebim ti, ne smeš, fizički kontakt ne smeš. Pa što se zaletio da me poljubiš, debilu jedan? Ne razumiš. Htio me poljubiti, jel? Šta, krećeš da mu daš, šta, ne smeš fizički kontakt? Ne može. Sklonite se od mene. Alo, stanje ruke od mene. Ne daj tako da pričaš, ne daj. Dajte svoj posao. Ovo su njegove. Ostoji, ne tako sa smuncem. Ne, oni nisu ti vinovni, ne dejte. Znam, ali nemaju pravo da dižu ruke. Nemaju pravo. Da me drže može, ali nema pravo. Nećete dirati. Ne zanima me njegov. Ajde, dođi, se opustite. Imaju li pravo što hoćeš? Nemaju pravo. Ne može da se snima. Doći sam sam. Ja znam u ugovoru šta piše, nemaju pravo da me dobro, ako znaš. A onda, sad kad te budu razbili, vi ćeš da li imaš. Neka me razbio. Pa nemoj ih dirat, neće. Ali dobit će otkaz. Oće, sve su dobili. Robert te zakljena. Emo, idi s kuljama. Ja znam što pišu. Oooo, sretne oči što te vide. Da su oni smeli da me udare, udarili bi me oni odavno. Ja se izvinjam, ja njega moram da pozdravim. Ovo je uzdanica moja prije 5 godina. Usta mala, klošarska. Jedan od najsimpatičnijih. Vidi, ona na skijenje se sprema. Tako je Beša išla i za misicu tamo, tako? Dobar. Baš će nju da izaberu, tako. Deo kreni jedan krug, jer sam ti rekao, već si nervozan, zovem neko da pošli. Ispušili Boris Antani, kurac. One može otac da je bude po godine. Prošetaš malo kad ti se iznervaš. Kurvetine jedne. Ja dok spam, ukradu mi picu da jedu. A što si ušao što ne jedu? Majki mi. I što još? Ja idem da jedem picu, nema nigde pice. Ne mogu te pitam, lepo da pitam, ok. Pa dve klošarke idu po ceo dan prose od ljude cigare, bre. Po celi Boži dan. Jel si ti posao zbog pice? Ma ne zbog, spomenula mi dete, bre. Koje ona pravo ima moje dete da spominje, bre? Kao glumi tu, znaš? A on je bio tu, jer mi spomenula dete. Kada su pošli na buvljak subotom, kukljeno se prodaju. Sad i ti, ajde. Jao, vidi, pošalji mi sliku u brusu. Staviš sliku u brusu i pa jesi gledaj to. Neki koji napisao, rekao na Instagramu. Pošalji mi sliku u brusu.